Što se tiče upisa, mi smo poslali svim medijima, dakle, obaveštenje, to je ono što bih ja mogla i sada ponovim, znači stiglo je negde oko 794 ovi molbi zahteva za upis dece. Upis je inače išao elektronskim putem, tako da kao i prošle godine. Od tih 794 ovaj zahteva, 435 je za celodnevni boravak. Mi smo objavili svojevremeno, onog trenutka kada je utvrđen broj slobodnih mesta, da na celodnevnom boravku imamo samo 118 slobodnih mesta za upis dece i objavili smo za koja godišta. Međutim, s obzirom da smo nakon prijava videli da je manji broj dece prijavljen za pripremni preškolski program poludnevni boravak, to je takođe bilo u obaveštenju. Mi smo dakle formirali, u obaveštenju mislim medijima, mi smo formirali još dve nove vaspitne grupe celodnevnog boravka u vrtiću Neven i vrtiću Prvomajski cvet. Tako da je primljeno 176 dece, znači 58 dece više nego što je bilo predviđeno. S obzirom da znate da iz godine u godinu mi primamo i 20% veći broj dece, dozvoljenih 20% iznad normativa, tako da u principu sve grupe su za sada, grupe celodnevnog boravka, popunjene. Ostavlja se ta neka mogućnost rešavanja nekih prioritetnih žalbi, jer desi se ponekad možda i tehničke greške, nekad imamo 100 zahteva u jednom danu, tako da može da se desi, desilo se u 2-3 slučaja da prosto nije skinut zahtev roditelja, naravno to moramo rešiti, i možda eventualno neki prioritet koji nije sagledan tog trenutka kada je komisija radila, tako da sada trenutno komisija radi na pregledavanju prispelih žalbi. Ima dosta žalbi, negde preko 100, oko 130 žalbi. Jasno je svima da neće biti rešene sve žalbe, dakle opet će komisija to proći, pogledati, pročitati svaku žalbu, opet se vratiti na pravilnik o prioritetima i konačni rezultati bit će objavljeni 2. juna. Nakon toga ćemo imati konferenciju za štampu kako bismo mogli neke nove podatke da damo sa tim konačnim spiskovima. Inače, ja verujem da će se do kraja praktično avgusta, odnosno do početka septembra, a možda i kasnije, razmatrati i druge neke mogućnosti za smeštaj dece, s obzirom da ih je ostalo na listi čekanja u tom broju. Jeste da je od toga 114 dece čiji roditelji ne rade, oba ili jedan roditelj, ali naravno svi imaju prava na vrtić. U ovom momentu bitno je zbrinuti one koji su na listi čekanja, a gde oba roditelja rade, tako da u saradnji sa osnivačem, sa lokalnom samoupravom, stalno razmatramo te probleme i možda će i biti nekih novih rešenja o kojima sada naravno ne mogu još ništa da kažem, pošto nisu praktično konkretizovana. Thank you.